Sa nama je Ognjen Kostić, poznatiji kao Struka. Zdravo, dobrodošao. Hvala. Evo prilike da te ponovo upoznamo i predstavimo publici, s obzirom da si jedan od veterana, da tako mogu reći, beogradskog hip-hopa. U svetlu svih mogućih dešavanja koja su globalno zahvatila žanr i nekako se to reflektuje na razne načine kod nas. Kako si, gde si, šta radiš i kako se snalaziš u svemu tome? Pa, to je super pitanje, jer ja sam donekle podržavao tu komercijalizaciju hip-hopa. Kada sam ja počeo aktivno da slušam hip-hop, tamo negde ranih 90-ih godina, to je već počelo da se osjeća. Hip-hop je krenuo da polako prelazi u mainstream. Međutim, ti kompromisi su opet bili prihvatljivi, da ih tako nazovem. Jer hip-hop je nije se kompromitovao, uspio da održi svoju kičmu u svemu to. Međutim, krajem 90-ih godina, odnosno početkom 2000-ih, ta komercijalizacija se intenzivira da bi danas imali neke podžanrove koji su izrasli iz samog žanra, koji su apsolutno mainstream, konkretno mislim na trap, i koji, recimo, po mom ličnom mišljenju, prelaze tu granicu koja je prihvatljiva. Ali ne u svakom slučaju, ima jako dobrog trepa, ja nisam jedan od onih zadrtih staroškolaca koji po svaku cenu odbacuje sve što je novo, sve što je drugačije, sve što je moderno ili je tako etiketirano, već samo smatram da hip-hop ne bi trebalo da doživi sudbinu rock'n'rolla, koji se faktički dezintegrisao u mainstreamu, već treba da ostane to što jeste, uz naravno povremene izlete u taj mainstream. Da bude jedna vrsta mainstreama, ali ne ona najljigavija, koja se vrti po ceo dan, svaki dan, na TV-u, na radiju, nešto što je skrojeno za ukuse širokih narodnih masa, nego opet treba da održi te svoje karakteristike, tu specifičnost žanra. Za hip-hop inače važilo da je onako jedan revolucionaran i buntovan žanr koji je u trenutku postojanja bio baš takav, pa se onda to nadalje transformisalo i je držao tu, prenosio je taj plamen, što bi rekli, i tu inicijalnu kapislu koja je dalje reflektovala u raznim sektorima i društvenim sistemima na razne načine. Možda naši gledalci nisu toliko upoznati u ono koliko si ti u svemu tome bio prisutan i koliko si bio angažovan, pa možda nije loše da prođemo malo kroz diskografiju tvoju i kroz ono što si do sada uradio u nekim kraćim crtama, da bismo došli do ovog današnjeg trenutka koji je pun novina. To je interesantno pitanje. Prvo ću se dotaći ovoga o čemu sam pričao, napričao jednu paralelu između onoga što je bilo tada, kada sam ja bio klinac, zapravo ono što je prethodilo tom vremenu, recimo Public Enemy, Fight the Power, ta socijalna angažovanost hip-hopa, bunt, sve što si malo pre opisao, da ne ponavljam, gde zapravo hip-hop bio jedna opozicija vlasti, ne vlasti, nego generalno politike i političara, gde danas imaš jednako popularne hip-hop izvođače, artiste, kako god da ih nazoveš, kao što recimo Kanye West, koji je u službi Donalda Trumpa, odnosno tomu prebacuju, gde on javno podržava i simpatizira i tako dalje. Od mene, ja kažem ti, ja sam, kad sam počeo da slušam hip-hop, to je negde 93. 4. To je ta G-Funk era, sa Snoopom, Dreom, Warren G'em i tako dalje, Dog Pound. To je već hip-hop koji je lirički bio drugačijeg sadržaja od ovog hip-hopa buntovnog, kakav su bili, recimo, Public Enemy i cela ta generacija. Je li bitno, izvini što te prekinem, je li bitno sadašnjim ljubiteljima hip-hopa da imaju to vrstu predznanja? Koliko je to, mislim... Ne, apsolutno ne, vidiš ja... A zašto? Zato što je danas bitno samo šta će biti sutra. Čak nije ni bitno to šta je danas, koliko je bitno šta će biti sutra, dok ti da bi mogao da razumeš jedan žanr, ti moraš da imaš celovitu sliku, znači moraš da kreneš od korena. Ja sam
slušao, ja sam preslušao maltene sav bitan hip-hop, tako da, odnosno sve bitne grupe, pojedince, koji su bili preteča onom hip-hopu koji sam ja zaista voleo, da bih mogao da razumem. Znaš ono što kažu, ako ne znaš odakle dolaziš, nikad nećeš znati kuda ideš, to važi i za muziku. Ako hip-hopu pridajemo jedan takav značaj, a ja mu pridajem i tekako, za mene on mnogo više od muzike. Kažem ti, hip-hop koji sam ja počeo slušam, koji sam ja voleo, to je bio taj G-funk, gangsta rap, koji ima malo drugačiju poruku i možda čak nije ni imao poruku. I tu sam ja krenuo, da možda worshipujem pogrešne idole i da kasnije kroz svoju muziku propagiram neke pogrešne vrednosti, ali čovek raste, sa njim bi trebalo da raste i sazreva i njegova muzika i ja sam dosta promenio svoja mišljenja od onda, tako da moja muzika sada reflektuje moje aktualne stavove, kao što je i ona tada, ali treba imati u vidu da sam ja tu muziku stvarao sa, recimo, prvi album sa 18, 19, 20 godina, ja sam bio upravo to, klinac u 18, 19. Činjeni se da si tada istupio dosta iskreno, s obzirom da si uvažen i u sadašnjim... Uvek sam bio iskren, to je poenta. Uvek sam bio iskren. Što na umu, to na drumu. Uvek sam propagirao neke ideje koje su mene tada intrigirale. Tako da, moja muzika je uvek bila iskrena, to mogu ljudi da dovode u pitanje, nije ni bitno, ali evo ja kažem da je uvek bila iskrena i uvek je oslikavala mene, tadašnjeg mene. Sad, normalno je, kažem, ja sad već imam 36 godina, imam ženu, dete, posao, ne razmišljam na isti način na koji sam razmišljao kao klinac od 20 godina, koji je tada razmišljao samo kako će da, ne znam šta. Dobro, pretpostavljam da si bio da je bilo trenutka kada si želeo da se iz svega toga, da celu tu priču zaokružiš, ali činjenica da ti, prvenstveno ljudi koji su se uvek vraćali na tvoje radove, ti to negde nisu dozvoljavali. Ali ti si onda preokrenuo priču u drugom smeru. Počeo si da se baviš drugim mladim talentovanim ljudima na koje si ukazivao i skretao pažnju, nekim svojim uticajem koje si stekao. Ja kao pojedinac, kroz svoju muziku mogu da imam određen uticaj na stvari, ali prilično ograničen uticaj. Moj daleko veći uticaj je kroz, se ogleda u uticaju zapravo na drugi izvođače, jer ja sam za sve ove godine stekao neki ugled, neko poštovanje u ovoj muzici i moje mišljenje, moja reč znači nešto tim mladim izvođačima i ja to koristim da ih usmerim. A opet je sve to u službi očuvanja žanra, ako me razumeš. Jer mladi izvođači... Mladi izvođači su često dezorijentisani, nemaju ideju šta bi, povodljivi su, povešće se za trendom koji ne mora da bude dobar po žanr i zarad neke relevantnosti i opstajanja u celom tom sistemu radit će mnogo što, a možda će sutra zažaliti. Da se razumem, ja sam imao takve situacija, proklizavanja raznih, ja nisam imao mentora koji mogu da dođe da mi kaže slušaj, nemoj to da uradiš zbog toga i toga, jer to će se manifestovati ovako i ovako i neće ti se svideti, obiće ti se glavu. Tako da ja volim da budem jedna vrsta sebe, da zamislim kao jednog mentora koji može da pomogne mladim izvođačima i da u krajnjoj instanciji pomogne hip-hopu. Da. Mislim, na tom talasu, evo, pomogao si svom drugaru, to je Jason Lud, koji se vratio ponovo hip-hopu i sa njim smo razgovarali pre par nedelja. Mi se uzemno pomožemo. Da, nekako da celu karijeru, pošto ste u isto vreme negde počeli, a opet ste sa sobom povukli neke nove snage koje komuniciraju sa onim što je današnji trend, a pomenuli smo u više navrata šta je to. Ako možeš neka imena da izdvojiš na koga ljudi da obrate pažnju tokom narednih dana, meseci i godina. Ja i dalje stojim kod toga da ko nije ispratio, neka isprati mixtape Ubice, koji je projekat u saradnji sa Maskomom, na kom su okupljena u tom momentu najaktuelnija imena hip-hopa, ali onog pravog hip-hopa, kako ja volim da kažem, koliko god taj izraz bio otrcan. To su manje više ljudi koji dan danas nose ovu scenu, s tim što su među vremenu pojavila
i neka nova imena i ja verujem da će ljudi imati priliku da ih uskoro čuju baš ovde. Da ne otkrivam sad tajnu, jeste. Tako da trenutno ima, sad da kažem, ko nosi scenu trenutno, a možemo reći da Smoky Mardeljano je definitivno jedan od najrelevantnijih izvođača sada. Tu i Candy, naravno, doduše to su nebo i zemlja. Ta dva... Različita neka stila, ekspresija, da. Hip-hopa ne mogu da se porede, ali ima još gomila nekih mladih umetnika čije imena, verovatno sada nikome ništa ne bi značila, ali Bože, zdravlje hoće i to upravo radom svih nas ovde i to u nekoj skorijoj budućnosti. Ognjene, hvala ti na vremenu koje si nam posvetio. Bilo zadovoljstvo videti te i porazgovarati sa tobom posle više od 10 godina. Ovako, pred kamerama, da, i pred mikrofonima. Da, čovek od svog zanata, od struka, u razgovoru za Maskom YouTube kanal. Vi obratite pažnju na ono što hip-hop scena u Srbiji nudi. Dobar deo toga, ako ne i većinu, vidjet ćete upravo ovde. Imam ovo sranje što raznese bubne opne. Skini mi se s kurca da se tvoja riba popne. Kada bruder na traci je...